ukazali su mi domaćini na taj problem i moram da kažem da, da mi je to negativan utisak. Zapravo očekivala sam da ću čuti da postoje već planovi, da postoje razrađeni programi i da su na putu realizacije, a u pravcu povećanja broja ovaca, jer Pirotski kraj nadaleko je poznat upravo po pirotskoj pramenci i onoj autohtonoj, ali i onoj kasnije oplemenjenoj. Naravno, domaćini su rekli da ovčarstvo Pirota i stočarstvo uopšte ne može da se posmatra izolovano, mora se posmatrati u kontekstu stanja u stočarstvu Srbije u celini i zaista mi smo više puta u prethodnom periodu ukazivali na taj negativan trend koji je prisutan ne samo poslednjih godina, već i decenija i naš cilj kao vlade i mene kao ministra jeste da taj trend zaustavimo. A vi znate da u stočarstvu stvari ne mogu da se promene preko noći. Prosto potrebno je vreme i uz vreme potrebne su investicije. Mi imamo za cilj da zaustavimo negativan trend i da stvorimo uslove za razvoj stočarstva i pre svega za razvoj u Pirotu ovčarstva, jer smatram i sva su ispitivanja pokazala da ovde postoje izvanredni uslovi za uzgoj svih vrsta domaćih životinja, a posebno ovaca. Mi smo danas dogovorili da napravimo jedan zajednički tim koga će činiti predstavnici Ministarstva poljoprivrede i predstavnici lokalne samouprave, stručne službe, koje će s obzirom na ovako stanje koje ste vi konstatovali, a kojim nismo zadovoljni, napraviti hitno jedan program i jedan plan iza koga će stati i ministarstvo i lokalna samouprava. A vi ste potpuno u pravu. Šta će nam brendovi ako nemamo sirovinsku bazu? Nećemo valjda praviti pirotske ćilime sa vunom ovaca iz, sa Novog Zelanda ili uvezenom vunom bilo odakle iz sveta. Mislim da je neopravdano ovako stanje, da svi moramo da se založimo, da ga promenimo, jer prosto vekovna tradicija kaže da ovde je, da je ovo područje bogom dano za razvoj stočarstva, a pre svega ovčarstva.